do kraja godine mi ćemo završiti istrage i tužilaštvo će ili podneti optužnice, podići optužnice ili ih neće biti u okviru ona 24 predmeta koje smo nasledili od gospođe Verice Barać, a što je Evropska unija tražila od nas. Smatramo da je to važna poruka. Jer ljudi u Srbiji znaju da se lopovluk, kriminal i korupcija ne isplate. Da to Srbija više ne može i neće da toleriše. Da smo spremni i da ćemo se obračunati sa onima koji su Srbiju razorili, sa onima koji su Srbiji oduzeli budućnost, koji su Srbiji oduzeli pravo na drugačiji i bolji život. Zato je za nas strašno važno da taj posao do nove godine završimo i mi ćemo ga završiti.